Produžen boravak u osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš u Vrbasu funkcioniše uspešno već 8 godina i namenjen je deci od 1. do 4. razreda. Pa, rad u boravku je specifično obrazovno-vaspitni rad jer se radi u heterogenim grupama. Tu su učenici uzrasta od 1. do 4. razreda. Jedna grupa učenika je 2. i 4., jedna grupa 1. i 3. Mi ovde radimo domaći zadatak na čemu u stvari je, to je glavna funkcija, da se ovde odrade školske obaveze, a mimo toga radimo i kreativno-edukativne radionice, deca da budu rasterećena i da se zabave, da ne budu stalno u nekim obavezama i u radu. Što se tiče cene produženog boravka, ona je 150 dinara po danu. U cenu je uključena užina, ručak koji se obavlja kod nas u školskoj trpezariji i didaktički materijal koji se ovde koristi u radu. Konkretno u našoj školi boravak je otvoren 2008. godine, znači 8 godina radimo. Do sad se pokazalo kao jako uspešno, roditelji su zadovoljni, deca su zadovoljna i mislim da je to i najbolji indikator onoga što se ovde radi. Ja se zovem Dren, prezivam se Popara, idem u 1. razred, u prvi boravak idemo napolje, radimo listiće i domaći. Ja se zovem Elena Marinković, idem u 2. razred, imam 8 godina i u boravku mi je lepo, igramo se, idemo napolje i radimo svašta nešto. Ja se zovem Miljan, prezivam se Babić, idem u 3. razred, u boravku idemo napolje, igramo se, radimo listiće, radimo domaći i neke druge stvari. Ja sam Matija, prezivam se Paroc, idem u 4. razred osnovne škole Petar Petrović Njegoš, 2005. godište, u boravku radimo svašta, radimo domaći, igramo se, igramo fudbal, baš je zabavno.